Ono što sa posebnim zadovoljstvom bih rekla, 31. augusta u Sremskoj Mitrovici održava se 28. po redu festival besedništva, na kojem govorim uvodnu autorsku besedu. Evo i ovom prilikom pozivam gledaoce televizije Kopernikus da dođu u Sremsku Mitrovicu i proprate festival koji je, znači, jedini međunarodni festival besedništva u Srbiji, ali koliko ja znam i u regionu. Gde će biti održan? Biće održan na Žitnom trgu u Sremskoj Mitrovici sa početkom u 20 časova.